bješe pjesma i osta pjesma. Poštovani slušaoci, u današnjoj emisiji predstavljamo Nadu Mamulu, doajena našeg narodnog melosa. Leti, leti, pesmo moja mila, tvoj glas nek se do neba izvija. Vas vjerovatno će interesovati tako moji početci, pa onda kako, odakle taj afinitet prema narodnoj pesmi, pa onda odakle ta tolika velika ljubav prema narodnoj pesmi. Sve je to nekako u meni, a što tiče da li sam imala nekog ko je mene ovako pokrenuo na to, nekog svog, da ga nazovem, idola, jer su to bili ranije stvarno vrsni pevači. Ja sam tako slušala kao dete u Beogradu. Možda vam nisam rekla, ja sam tu se rodila u Beogradu. Udala sam se u Beogradu i posle 2 godine braka moj suprug je dobio premeštaj za Sarajevo. Tako da smo došli u Sarajevo i mogu vam reći, 14 godina našeg života, najlepši period našeg života je bio u Sarajevu. Izuzetno smo lepo živeli, stekli velike, velike prijatelje, kumove, mnogo ljudi, mnogo dobrih ljudi. Izvinjavam se, ali to je dozvoljeno. To je prirodno. To je sasvim normalno. To je za ljude, jer ljudi bez emocija ne trebali da žive. Thank you.
mene kad zasnija. Moj početak ovako, pravi početak je bio u Radio Sarajevu. Ali pre Radio Sarajeva počela sam onako kao mali radoznalko, otišla u Radio Beograd, ne mali, ne mislim da sam bila dete, nego već devojka, na audiciju u Radio Beograd i budem primljena. Imala sam dve emisije, jutarnje, sa jednim vrsnim tako muzičarem, Vojom Trifunovićem, koji je posle prestao da svira i radi u Radio Beogradu, i mislim da još uvek radi, ako nije otišao u penziju. I onda tako sam posle kasnije peušila za moje društvo, za moje drugare, za moje drugarice. Nisam imala neku ambiciju da bi se posvetila baš pevanju. Da nije bilo ljudi koji su me postakli i terali, a te, kad kažem za Čika Vladetu Popovića sa jednim velikim pijetetom i velikim i dubokim poštovanjem, to je bio jedan izuzetan prvo čovek, drugo veliki umetnik, bio je prvak Beogradske opere. E, taj pokojni Čika Vladeta, on je tako bio jedan od inicijatora da ja krenem u svet muzike. Ali nisam realizovala njegove želje, njegove i njegovog profesora. Oni su hteli, obzirom na boju glasa, na sve ono što posjeduje to moje nesretno grlo, da ga iskoristim za druge poslove, za operu, za ozbiljnu muziku i tako. A ja mislim da, jete da je bolje. Proputovala sam mnogo, upoznala mog pevanja u Radio Sarajevo. Ja sam radila kao službenik u direkciji Železnica, radila sam u računovodstvu na uzanoj stanici. I ja lepo telefonom pozovem Radio Sarajevo, a redakciju Narodne muzike, tada je bio načelnik Staniša Stanković. I ja se predstavim i kažem, pitam vam da li ste vi negde pevali, tako, a ono, ja kažem, jesam, malo u Radio Beogradu, dve emisije. I kad je audicija, pa kaže, znate šta, mi ne bih čekali da vi dođete na grupnu audiciju, nego kad vi možete, reko, ja radim, imam mnogo, reko, strogog šefa, molim vas, ako gledate nekako pred kraj radnog vremena, da malo mogu da pobegnem. Tako smo mi nekako se i dogovorili, kaže, napišite na jednom, tako, tabaku papira, pesme koje znate i tako, morate otpevati jednu laganu, pa polu brzu, pa brzu. I studio Radio Sarajevo bio gore u Njegoševoj, opet negde peti, šesti sprat, jasno, zgrada bez lifta. I ja sam došla i u studiju je sedeo tamburaški orkestar, bio je šef pokojni Jozo Penava. I zatičem tako jedna fina lica, onako svi me malo radoznalo gledaju, u režiji, kroz ono staklo, vidim jedne onako, da ih nazovem mangupske oči, to je Joca Trstenjak, tehničar Joca. On me onako đavolasto gleda, ja, valjda da me ohrabri, da ne budem uplašena. I Jozo me pita, šta biste vi pevali, tako, ja kažem, jednu laganu, ja kažem, gde si dušo, gde si rano, ako se gledaju, to je prilično teška pesma, a šta biste drugo, sitna kiša rosila, tri me momka prosila, to sam čula od pokojne Veselinke Ivančević, to je ona pevala na Radio Beogradu i tako, to sam, a Danica Obnić je pevala, gde si dušo, gde si rano, to sam opet od nje čula, slušajući radio. I sestre Radulović su pevale Jedva čekam da nedelja dođe, i to sam pevala kao treću. I pevam ja jednu prvu strofu i gledam ovako kakvi su efekti kod muzičara, vidim ovako tamo neko klimanje glavom tako u režiji, Bog zna kako, Staniša je tamo bio i čini mi se da je bio, ako me pamet ne vara, da je bio Ismet Alebegović pokojni i on je bio tamo u režiji. I otpevala sam to, onda je završeno po jedna strofica i ajde, kaže Staniša, budite dobri, napišite koje pesme znate. Znate, prva emisija mora da bude snimljena, obzirom da ste mlad pevač i tako, a ove ostale posle idu uživo. Ja sam ove tri, sad što sam ih nabrojila, snimila za prvu emisiju. Ja sam lepo
čutala, nisam ome nikoli rekla, niti da sam otišla na audiciju, jer on meni, kad sam ja sa njim razgovarala, rekao, da niču da ja odem, rekao, Radio Sarajevo, da se ja im na audiciju, kaže, šta ti je pobogu, ovo je bre Sarajevo, centar Sevdaha, šta ti lepo belo mleko tamo, da ti se smeju, šta ti tražiš tamo, kaže, taman posla, preko šta mi mogu? Mogu da kažu hvala lepo, niste nam potrebni ili izvolite, potrebni ste nam. I ispalo ovo drugo. I ja sam ćutala mudro dok nisam snimila tu prvu emisiju i Mirko Kamenjašića, čuvam to oslobođenje, taj istečak kad je napisano N Mamula, vreme, i Mirko Kamenjašević je najavio tu emisiju. I šta da vam kažem, kad je moj Nikola čuo ime Nada Mamula, najavu, a Mirko je bio super, on je tako akcenat bacio na moju boju glasa, na moju mladost, na da prva emisija i tako, da očekuje od da ću se svideti publici, da slušaocima, to jest da ću postići bog zna kakve uspehe i tako. Moj Nikola je, šta da vam kažem, i tako, dušo moja, onda su krenule emisije uživo, pevanje, pa onda tako bilo, tako malo upozorenja, ne peva se to tako, pa peva se ovako, pa dobro, ja sam to sve tako slušala. I onda sam polako, upoznajući preko mog Nikole njegove prijatelje, dolazila do bosanskih pesama. Oni su me učili. Bosno moja, divna, mila, lijepa i zdrava, u tebi su gore mnoge, gore zelene, a i studene, izvor vode Bosne ponosne. Bosno moja, divna, mila, lijepa i zdrava, kažem, ono, najjednostavnije, najnarodskije počela da kradem i da učim. Ja sam osetila jednu ljubav prema toj lepoti bosanskog melosa. Da tu ima šta da se donese, da se otpeva onako muški, svojski, znate. I toliko prelepe su te varijacije, ti prelazi. To je se meni mnogo dopalo. I onda sam dala sebi, što kažu deca, u zadatak da polako ulazim u tu lepotu tog pevanja. Kretalo je tako. Pa je prošlo jedno
možda 3 godine, možda i manje, kad sam prvi javni nastup imala u fiskulturnom domu. I tu je opet su bili tamburaši i Ozo je tako se obratio kolegama i rekao, molim vas, vodite računa, Nada je tako nova, ovako gledajte, vodite računa, podržite je. Jasno, ja sam pevala Gde si dušo, gde si rano, tu sam tako doživjela ovacije malte ne, jer to je tako sad novo čeljade došlo, nešto se događa novo, jel? Novo lice, novo sve, eto tako, to je tako kretalo, pa onda polako sa kolegama iz Radio Sarajeva, tada je nas Radio Sarajevo slalo, znate, nije bilo onda još tih koncertnih agencija i toga svega, nije bilo menadžerstva, nego Radio Sarajevo, sindikalna podružnica, tako, organizuje nam. Tu su se obraćali načelnici domova armije, tu smo najviše gostovali po domovima armije, tako, jer onda nije bilo mnogo ni tih sala prelepih koje sada imamo. Putovalo se, išlo se vozom, išlo se autobusom, išlo se kamionom, išlo se traktorom, išlo se zaprežnim kolima, kako je gde se moralo, tako je se putovalo, znate. Radili, pevali, ali stoji ono jedno. Ja sam to davno jednom i rekla za jedan tako pisan intervju i to je dokazano u životu. Da kad je u pitanju, već kad je kretala slava i para, znate, kad je već to počelo da hvata ljude, tu onda prestaje ljubav između. Prestaje jer je sad taj prestiž dominantan. Gde će ko, zašto ovaj ide ovamo, u manje mesto ovaj ide u veće, ne znam koliki je ovaj honorar, koliki je onaj, već je to krenulo tamo negde, sad ću vam reći, 64. 5. To je već onako počelo interesovanje, pre, kakvi, nije nam padalo na pamet, koji honorar, koliki ti je honorar, bio sam srećan si da ideš i da radiš. Na kulis jeđaše
i željo moja. Moja gostovanja, ta putovanja u zemlji, van zemlje, kakvi su bili uspesi, ko je nešto ovako, ako ima nešto najlepše, najupečatljivije, šta je ostavilo najtako jedan najdublji, najlepši, najdublje osjećanje negde pevajući na nekom koncertu i u nekom gradu ili u nekoj državi i tako. Sad ću vam reći Sinaj. Znate, ono, za Ujedinjene nacije, naš odred je dole. I pevajući našim vojnicima dole na Sinaju, kad sam krenula da pevam pesmu negde u daljine, ja mislim da je ceo odred plakao zajedno sa mnom. To je tako nešto nezaboravno, znate, prelepo i pretužno i prelepo. Taj narod jedva čeka da vas čuje i da vas vidi, kad viknu onako iz sale, Nado, poljubi nam zemlju, pozdravi nam zemlju. Ti krici, te nostalgije, znate, to vam ostaje u ušima i u srcu dok živite. Ne možete toga da se oslobodite. Imamo nešto što nam tako ostaje u sećanju, ili ružnom ili lepom. Ja sam napravila tako jedan manevar, jednu svoju radoznalost da potvrdim da 64. godine sam želela da oprobam sebe da organizuje Dom sindikata meni jedno solističko veče. Ja sam pevala sve republike. Program je bio oštampan sa mojim fotosom i na svakom sedištu je bilo ostavljeno. Tako, krenula sam sa Bosnom, završila sa Bosnom. Pevala sam sve republike. Sama. Koncert je trajao 2,5 sata. Rasprodato je sve bilo. Tada je bila upravnica dvorane gospođa Bazal i ona me zamolila da li dozvoljavam da se ubace još 2 reda napred fotelja. Mogu vam reći da sam bila presrećna.
jedan pano je bio ispred doma sindikata i vjerovatno je stavljen i u politiku, ne znam, štampu, da, ili večernje novosti, ne znam ko je to objavio. To je za mene nezaboravan i dan i koncert. Jer videla sam da mogu, da me narod toliko poštuje i ceni, da je dvorana prepuna, da je došla izuzetna publika, generacija, tako srednja generacija ljudi i mlađih, ali dominirala je srednja generacija, što mi je potvrdilo još nešto, da je to ipak dokaz da to moje pevanje nešto vredi. E sad, znate da kroz naš rad je bilo jako, jako puno i možda je trebalo još i više dobrovoljnih koncerata i to sam sa najvećim zadovoljstvom radila. To je možda sad, nemojte sad da je to ružno reći, ne, jer ja smatram da treba da se zna o nama kakvi smo konačno, znate, da nismo baš tako negativici, da smo dobri ljudi, da volimo ljude, da koliko sam mogla u granicama svojih mogućnosti i zdravstvenih i vremenskih, uvek sam nastojala da budem svugde gde treba da se nekom nešto pomogne, a i radila sam da zaradim, pošteno rečeno, znate, tu nema nekih varki. Pričati sada da ja pričam o sebi, da sam najnada, najpevanje, naj ono, to je ružno. Znate, ja ostavljam to drugi da kažu i da me kude i da me hvale. I srećna sam dok drugi...